Upravo ste glasali, gospodine predsjedniče, evo prilike da čujemo šta možete reći, kakva su vaše očekivanja. Najpre pozivam sve ljude da izađu na glasanje i da iskoriste svoje biračko pravo. Ja očekujem dobre rezultate na ovim izborima, naročito u mesnim zajednicama u kojima tradicionalno glasam, u kojima su tradicionalno moja porodica i birači, i očekujem da u Pirotu ostvarimo pristojan, zaista pristojan broj glasova. Treba da vas pitam, gospodine predsjedniče, da ovih dana su osvanuli flajeri u gradu sa jako nekorektnim i nepopularnim sadržajem. Da li biste to prokomentarisali? Pa ja sam taman ocenio u završnoj konferenciji za štampu da je izborna kampanja protekla fair, međutim u izbornoj noći kršenje izborne ćutnje i na krajnje primitivan očajnički način su udeljeni neki bestidni flajeri. To jednostavno nema reči da se oceni, to neko ocenjuju ljudi kroz glasanje. Da li smatrate da je to krivično delo? Neću ja ništa da smatram, dakle, ljudi su pokazali na šta su sve spremni. I ja sam uvek igrao korektno, ja na mržnju neću odgovarati mržnjom, na uvrede neću odgovarati uvredama, na nepristojne stvari neću odgovarati nepristojnim stvarima. Ja mislim da su izbori praznik demokratije, da treba da glasaju pristojni ljudi, da se tako ponašamo u kampanji. Pa da su lokalni izbori, ja bih rekao da ćemo pobediti. To sam siguran i kad god dođu lokalni izbori mi ćemo pobediti. Što se tiče procene u Pirotu, ja mislim da očekujemo iznad 20% glasova, a u Srbiji sigurno prelazak cenzusa.